I dalje su kardiovaskularne bolesti među najčešćim zdravstvenim problemima koji pogađaju ljude u Srbiji i svetu. Navikli smo da visok krvni pritisak, aritmije, infarkt i slično obično imaju starije osobe. Ali savremen način života menja statistiku i donosi ove probleme i mladima. Sa nama je pevač koji je doživeo infarkt u 32. godini, a o tom iskustvu danas u RTS ordinaciji razgovaramo sa Nemanjom Nikolićem. Nemanja, dobro nam došao. Bolje vas našao. I veliki pozdrav za sve gledaoce i dobro nam za našu studiju. Pa da, hvala. Dobro nam došao. Po prvi put gosti biraju da li ćemo biti na vi ili na ti. Na ti. Na ti smo. Generacija smo. Tako je, generacija bolje smo. Na ti. Nemanja, kako si? Si dobro, kako se osjećaš? Odlično. Ovaj infarkt je prošao, nema... Pa, prošao, da. Jesi zaboravio to iskustvo? Pa, mislim, jesam. Ne mogu da zaboravim taj trenutak tog dana, ali generalno ja sam dobro, osjećam se dobro. E sad, možda to može i bolje, da ja to ne znam. Ali trudim se da budem psihički dobro. To mi je najvažnije. Mislim da u glavi... Mislim da svaka bolest ide jednim delom iz glave. Tako da... A sigurno, psiha ima uticaj i to kako se čovek odnosi prema problemu. Da, nema predaje. Nema predaje i samo... Tako je, tako je, tako je. Borba uvek traje. I uz pomoć medicine, naravno, koliko je to moguće. Tako je, koliko god lekari mogu da pomogu. E sad, Nemanja, infarkt se desio u 32. godini života. Znači, to je baš onako mlad čovek, što bi se reklo. Pa, znate kako, ja sam kao mlad počeo da se bavim muzikom. I kao mlad, ajde sad da ga nazovemo tim nekim bohemskim životom. Znači, ne spavaš na vreme, jedeš sve što stigneš. U neko vreme kad se spava ti tad, ono, bukvalno, ne znam, sve se promenilo u odnosu na normalnog čoveka, da kažem tako. Bilo tu i alkohola i cigareta i svega i verovatno je jednostavno došlo do nekog prezasićenja organizma i desilo se jednostavno tako. 2015. ili 16. se dogodio taj problem, je li tako? Da. Ali... Desilo se za volanom. Za volanom. Sad ćemo o tome detaljno da govorimo, nego želim da te pitam da li je pre tog infarkta bilo nekih zdravstvenih problema za koje si ti znao? Recimo da imaš povišen krvni pritisak pa da si svestan toga da imaš problem. Pa nije. Pa možda i jeste, ali ja nisam obraćao pažnju na to. Dakle, nisi znao? Pa verovatno. Znate šta, kad vozite automobil, ako ne menjate ulje, upali se lampica i onda vi, ako nastavite da vozite, auto će stati, kako kažu, zakucao je. Tako da, i onda ide naravno generalno. Verovatno je bilo tih nekih upozorenja, ali znate, kad ste mladi, onda ono, ma nije to ništa. Ako te nešto žigne, zabolite grudi, ma nije to ništa. Sve možeš. Pa sve se može. Mislim, današnjica je, nema starih mladih, bolest bukvalno ne bira. I može da se desi svakom. Ali ja sam dobro prošao. I sad, bio sam par puta kod nekih različitih lekara. Sam bio na nekim pregledima, naravno da se piju lekovi, da to sve mora da se menju navike. Da se menju navike. Nemanja, da se vratimo mi na taj moment kada ti u autu sa suprugom i decom praktično doživljavaš infarkt. Kako sad sve to izgleda, da nam ispričaš što bi se reklo u detalje? Možda će ovo nekome biti škola da prepozna te svoje simptome i da reaguje na njih. Pa, mi smo, to je bilo, ja mislim da je bio januar mesec, bilo jako hladno i od stana do igronice gde smo trebali da idemo na rođendan ima možda nekih 700-800, neka bude kilometar. I bukvalno na nekih 200-300 metara od igronice, mislim, to je jedan neopisiv bol u predelu leđa. Ti voziš? Voziš, da. Onda jednostavno neopisivo. A kako peče, stežeš, ti? Pa i ne znam, sve u jednom. I onda... A gde boli? Ja sam ih dovezao. Lopatica? Pa u predelu leđa. Kao da je neko zario nešto u leđa i... Nož neki, jel? To je bol koja traje nekih možda 10-15 sekundi. Ja sam ih dovezao tako i samo sam im rekao da izađu iz automobila. Oni su brzo istorili. Kad sam ja otvorio vrata, ja sam ispao iz auta. Bio sam mokar. Kao da je neko kofu vode polio po meni. To se dešava u neki minut, ili tako? To su vrlo brzo, da. Sve to blizu tu. I onda, tada sam imao pritisak 230 sa 168.
Lekari su rekli sreća, mladi ste, imate zdravo srce, sportsko srce, pa je to tako. Ima neki ožiljak, par, kako su to, milimetara na srcu. Moraju da se piju lekovi dok ste živi, terapije i tako dalje. Ja sam krenuo da pijem te lekovi i onda nisam mogao da funkcionišem od tih lekova. Uspavljivali su me, usporavali su me. Tako da, čak i moja supruga pisala na lekovima dečije imena da bi ja to pio, zbog njih i tako dalje. Ali znate šta, ja sam od tada i dosta promenio. Ja ne izlazim nigde, dosta sam na vodi. Priroda može mnogo da pomogne čoveku i psihički i mislim i zdravstveno. A si malo smanjio količinu stresa? Pa upravo o tom i pričam. Dosta sam na vodi i dosta sam u prirodi. I nema tamo stresa. Jedino kad mi se otkači neka velika riba i onda se tad iznerviram u sebi. Ali taj ribolov mi je mnogo pomogao. Je li tako? Ovako odeš u prirodu, slušaš onog detliće koji udara u onom drvetu ceo dan, pa malo ti nervira, pa onda stane, onda cvrkuću ptice, pa se budiš ujutru u prirodi. Prelepo. Milina. Slušaš, mora čovjek da nauči da sluša tišinu, a ja sam to naučio. Znači, tišina je... Lek. Lek. Tišina je lek, da, protiv stresa. E sad, nekako smo pretrčali. Ti kažeš, mene je to zabolelo, to se brzo desilo, ja sam njih... Pa da se ne vraćamo na to, mislim. Pa joj, ali vrlo je važna, da, vrlo je važna priča. Sad ono što želim da te pitam, kako reaguješ ti na to? Jesi ti svestan da ti imaš infarkt i da treba... Nisam, bio svestan. A šta misliš da se u tom trenutku dešava? Pa eto, nešto je prespojilo. I, jel odlaziš kod lekara, ko zove hitnu pomoć? Da, odmah. Da, moja braća su izašle iz te gronice, odmah smo bili u bolnici za nekih 5-10 minuta. I stižete u bolnicu, šta se tamo dešava? Ništa, tamo mere pritisak 230 sa 168. Daju mi neke lekove ispod jezika, EKG, na EKG-u se vidi da sam imao infarkt i to je to. A nije bilo neke intervencije? Da si mora u angiosalu ili nešto, da očepe neki, što bi se rekli u krvni sud, ne? Nije bilo. Srećom da se to tako završilo. Tako je, upravo tako. E sad, to je događaj koji verovatno niko ne želi. Kako reaguje supruga, kako reaguju deca? Još te, da li se ti u tom trenutku plašiš cele te zbrke koja nastaje? Ja sam se možda uplašio tog trenutka kad sam bio za volanom, posle toga ne. Supruga naravno je uplašila se. Volimo se dosta puno, tako da. Šta će ona bez mene? I malo je stariji od mene, tako da. Moram da se nađem tu. Mora da čuje, da. Narednih 100 godina. Narednih 100 godina, barem, da. Nemanja, jesi li ti u tom trenutku kad si shvatio, kad su ti rekli da je infarkt, znaš ono šta sve čoveku prolazi kroz glavu? Bože, šta se ovo desilo, je li ovo kraj, je li ovo... Nisam, nijedno, ne. Ne, sve pozitivno bilo. Pa, ja sam... Nisam ja baš normalan što s toga tiče. Nisam se uplašio. Pa ne, ozbiljno, mislim. Dobio sam savete razne i da moram da promenim i način ishrane i ceo život i te neke navike koje su ružne, da se ostave cigarete, da... Ja sam baš strasteni pušač. Ja uživam u cigareti i pušim dosta dugo. Nisam mogao da ostavim cigarete. E sad, što se tiče hrane, hrane isto... Jedan, mogu slobodno da kažem, ba da, vid uživanja, ali i od hrane nam dosta bolesti zavisi. Znači, dosta bolesti kreću od hrane. I od masne hrane i ja sam baš ono, volim ono najgore što niko ne voli, ja to volim. Znači, kaže, masno, jel? Pa ne, kaže, moj drugar jedan, ti si iznutricionista. Kaže... Ja nisam vidio da čovjek toliko voli, recimo, crevca na žaru, pa brizle, pa tako dalje sada. A to sve govori. Da ne nabrajamo, a to su sve specialiteti u kojima ja baš uživam i spremam ja. Izuzetno dobro kuvam, pa drugi kažu ne ja. Ne volim da hvalim baš sebe, ali razumem se dosta u kuvanje i to radim s ljubavlju. I onda jednostavno volim da jedem. A sa juga Srbije mi volimo da jedemo. Mi smo svi onako kratki, debeli... Pa stvarno. Dosta ti to na svoj račun se šalješ. I onda je ta srce jednostavno neće trpeti takvu ishranu, ali evo, ja sam, hajde da kažemo da sam možda jedno 10%, 15% ublažio taj neki moj život.
posle toga. A jesi li probao da promeniš ishranu? Ili, na primjer, da probaš da šetaš ako već jedeš? Ne, ja sam aktivan. Ti si aktivan? Da, da, da. Jesu to savjeto... Šta su ti su stari savjetovani kardiolozi? Pa upravo to. Prvo da promenim ishranu, da ostavim cigarete, šetanje, sport i tako dalje. Ja sam u ribolovu aktivan, opet se vraćam na ribolov. Ja se krećem. Znači, nisam ja statičan. Aha, da, da. Ti, dakle, imaš neku devojicu koju prepešiš. Tako je. Tako je. Pređem ja u toku dana sigurno par kilometara. Ima tu različitih terena. Što se toga tiče? Izuzetno sam aktivan. Pa moja supruga kaže, ti koliko jedeš, ti bi trebao da imaš 200 kilograma. A imam i dobar metabolizam. Tako da, ali naravno, to ne moraju ni lekari da ti kažu. Ishrana, izbaciš cigarete, alkohol, sve to u kombinaciji može da skalira i da dođe do problema. Ili srčanog ili moždanog. E sad... Nijedan ni drugi ne valjaju. Pa ne valja, naravno, nijedan zdravstveni problem. Bilo bi dobro da ga uopšte nema. Ali kako je sada? Je li imaš sada visok pritisak? Možda dijabetes, to nekako ide? Desi se nekad da osetim da imam pritisak. A kako osetiš? Pa osetim, recimo, u predelu glave. Tačno znam kada imam pritisak. Kažu da je to dobro. Evo, baš ovde. Što bi rekli, među rogove. Jel tako? Da. I šta onda radiš? Pa ništa, popiješ. Smiriš se? Pa da. Lekari su mi govorili da je to dobro. Kad čovjek može da oseti, postoje pacijenti koji su srčani bolesnici, a ne znaju kada imaju pritisak. I onda desi se nešto što ne bi trebalo da se desi. A koliko ti bude poviše pritisak? Ja bih volao da ovo muzička emisija, da pričam o muzici. Sve vreme pričam o mom srcu. A Nevanja, koliko sada ta vrednost pritiska bude povišena? Rekao si nam kada si imao infarkt da je to bilo nešto 220 sa 100 i nešto. Ali koliko sada kad ti je tako povišen pritisak, koliko on bude povišen? Pa evo recimo, pre dva dana sam imao pritisak 158 sa nekih 90, otprilike. I tačno sam znao da imam pritisak. Malo mi je bio povišen gornji. I supruga odmah vadi skalamerije, idemo, merimo. I stvarno, eto, imao sam pritisak. Znači, osetio sam da sreća što imam ovakvu suprugu. Tako je, sad sam to htjela da kažem. Da, ali ona nije uvek sa mnom. I veliki pozdrav za nju. I hvala što čuvate Nemanju. I za moju dečicu. Tako je. Nemanja, kada se dogodio infarkt, kako si se ti osjećao posle toga? Dakle, da li si bio iscrpljen, umoran, malaksao? Da li je bio ovo potrebno neko vreme da se ti oporaviš? Pa, generalno ne. Samo nisam mogao da verujem da mi se to desilo. Jednostavno je bilo onako iz vedra neba. Kada si, Nemanja, poslednji put bio kod kardiologa? Da ti proveri stanje srca, da li je dobro sve? Pa, nisam odavno bio, ali trebam da odem zato što sam sad koliko i to tačno treba isto razmotriti. Pošto sam dva puta imao ovu bolest, ne znam ni kako se zove. Korona? Ni šta je. Dobro, korona. Ma ko zna šta je. Dobro. Dva puta sam imao. Jedno sam imao upalu pluća, upalu levog plućnog krila. Bilo je čupavo. Da, vakcinisan sam bio. Dve ruske vakcine sam primio. A drugi put sam imao ovog omikrona, kako zovu. To je nešto bilo blaže. I kažu da je to da mora da se ode posle toga kod lekara, pogotovo kod kardiologa, pogotovo ako je srčani bolesnik u pitanju, da mora da se... E, sad, ja sam se tu malo i uplašio jer mi je bilo mnogo glupo da me nema zbog nečeg tog. Stvarno mi je bilo mnogo glupo. Boje da odem u neki rat pa da kao čovek nego zbog... Ne, stvarno. Nećemo ratove. Nećemo, daleko bilo i da kucnem u drvo. I onda sam krenuo da pijem tako s vremena na vreme popijem kardiopirin, aspirin, zbog tog razređivanja krvi. Da, jer imao super. Da, kažu da je to... Po savjetu lekara, pa da. Po savjetu lekara, tako. E sad, kažeš, imao si u prvom navratu upalu pluća. Levog plućnog krila. Da, kako to izgleda? Sve čudno, nikako, eto. Kako, ne možeš da dišeš, gušite, bolite? Pa ne, ništa, ništa. Ja sam, recimo, u subotu sam radio... A kad je to bilo, izvini? Koje godine? Pre pet meseci. Aha, ta upala pluća. Da. Dobro. U subotu sam radio jednu svadbu. U nedelju sam otišao na čamac. Ja i jedan moj prijatelj Dule. I onda je jeza krenula od ozdo do gore i došla do ovde. I tu je stala. I ne pomera se. A temperatura? Ne, ništa. Ništa, ništa. Meni jeza sve vreme stoji na glavi.
neverovatno. Ne možda otaraš. Ma ne, znači, verujte mi, nikad to doživio nisam. I ja kažem, Dule, ipak ovo nešto nije dobro. Ne valja nešto. Ajmo mi kući. I onda dođem kući, temperatura 38,9. Velika. I ta neka drhtavica. I sad u jeku je korona, sve ludilo, ono, televizija. Mojih prijatelja, nažalost, i prijatelji mojih prijatelja, a i moji prijatelji, dosta više nije među nama, bukvalno ono preko noći, ja se javim u bolnicu i oni konstatuju da imam koronu. Se uplašio? Pa jesam. Jesam upravo zato što ne znam šta je. U bolnici je, mislim, stvarno ti radnici tamo, ono je, njima treba dodeliti Nobelovu nagradu. Počeo od sestre pa do lekara. Pozdrav za sve zdravstvene radnike. Ja sam 5 dana bio po bolnicama od 5 do 7 sati. A nisi bio hospitalizovan da ležiš u bolnici? Pa ja ne bih o tome sad da pričamo, ali sam 5 dana bio 5 do 7 sati. Svaki dan. Na analizama? Tako je. Šta sam ja sve tamo video i kako je to rasu. To je bilo u jeku korone. Znači, bukvalno ono, bilo je strašno. 5 dana, kasnije sam imao lečenje od kuće i eto, majka je moja dobila koronu, pa smo njen rođendan proslavili na ulici, zajedno bolesni, ona i ja je nije imao ko da nas doveze do stana, nijedan taksista nije teo da vozi, kad mu kažeš to odakle polazna tačka, kako? Korona, da, da. I onda mi u jednom automobilu, 2:30 ujutru, to je bio prvi dan. Nema lekova, nema antibiotika, tražimo lekove koja apoteka radi. Ona kaže, sine, meni danas rođendan. Mi zaboravili na to. Srećan ti, rekao, mama, rođendan, idemo kući. Onda dobije supruga, pa deca. Tako da nam je stan bio pravo, infektivno odeljenje. I hvala Bogu, završilo se sve. Svi smo dobro prošli. Trajalo to nekih 14 dana, bili smo disciplinovani. Pili smo antibiotike, lekove i završilo se. E sad, šta je to? Šta se sve to desilo? Ne povratilo se, je li tako kažu bači? Na mnoga pitanja ne postoje odgovori i nadamo se jednog dana da će se sve to nekako pojasniti i objasniti. Šta je to sve bilo? Kako kažu bake, ne povratilo se. Pa ne povratilo se. Ne povratilo se. Kažeš, bili ste na ulici. Sad moram da te pitam, šta to znači? Da ti više posle onog infarkta i događaja više ne voziš auto? Ne vozim auto. Zašto? Pa jednostavno ne osjećam se prijatno u autu. Dok sam za volanom. Nikako. Zbog onog što se dogodilo? Upravo tada, od tog dana ja ne vozim. Znači, možda sam seo par puta kad baš ono moram, ali maksimalno izbegavam. Nema gde nisam vozio. Obišao sam celu Ameriku automobilom. Sada, kad trebam da pređem recimo most, sa Bežaninske kose do Brankovog mosta, ma kakvi. Nema govora. Ja te razumem. Zaista te razumem. Ali jednostavno, ja to ne mogu da objasnim ljudima. Nemam objašnjenja. Ne osjećam se prijatno. Ne znam. Mnogo ti hvala što si ovako pun života, što si ovako na vedar način pričao o jednom ozbiljnom problemu. Ovo je prva emisija da pričam o tome ovako ozbiljno. Ja sam inače... Je li tako? A mene zovu uglavnom ove neozbiljne emisije. Šalim se. Ali stvarno mi je bilo leto. Možda sam onako malo skinuo sa sebe neki teret. Mnogo ti hvala što sam iskreno. Mnogo ti hvala. Dogovor za kraj, da se sledeći put vidimo ovde u ovom studiju i da budeš još zdraviji nego što si sada. Može? Pa, ja sam sada zdrav. Još zdraviji? Možda da budem mršaviji. Može. Evo, dogovorem. Pa da pričamo o dijeti. Hvala još jednom, pozdrav i porodicu. Hvala vama.